Građevinarstvo je zapalo u krizu kakva se ne pamti, o čemu svedoči i podatak da je broj zaposlenih u toj industriji prepolovljen. Ali izgleda da stvari kreću na bolje. Ovoga jutra pričamo o revolucionarnom Q sistemu gradnje. Njegov autor je naš gost Jovan Nikolić, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro i vama. Dobro jutro, Jovane. I vama i vašim gledalcima. Ajde za početak našim gledalcima da objasnimo kakav je to Q sistem gradnje, šta je zapravo to? To je jedna nova tehnologija gradnje. U svetu je poznata panelna gradnja i panelni sistem gradnje. Mnogi to poistovećuju da je to montažna gradnja. Ne, nije. To je jedna klasična gradnja, samo što je drugačijim sistemom, odnosno gde su elementi prefabrikovani već u fabrici gde se proizvode paneli, oni su već pripremljeni za ugradnju. Ta gradnja je dosta jeftinija, može se sa panelima, odnosno sa sistemom raditi šta se želi i dosta je brža. Znači i 3 puta je brža od sve ostale vrste. Kvalitet je vrhunski. Naime, zašto? U fabrici mi određujemo šta ćemo staviti. Da li ćemo staviti izolaciju, da li polistiren, da li ćemo kamenu vunu, da li ćemo staklenu vunu koja se ne primenjuje više, ali negde u nekim zemljama to još koriste. Da li ćete presovnu travu, da li ćete trsku da stavite u ovoj. Sve to moguće u prefabrikaciji. Znači, kad se proizvodi taj element za ugradnju, bilo da li je to kuća ili stambeni objekat ili poslovni objekat ili hangar ili, ne znam, shopping mall, apsolutno sve jedno. Ako se odlučimo za ovaj sistem gradnje, koje sve način uštede imamo u ovom sistemu? Pa sam naziv Quattro ima, da kažemo, neke 4 glavne uštede i mnogo nam je toga vezano za Quattro. 4 noviteta, 4 strane sveta možemo da gradimo gde go želimo, ali od 4 znači brža gradnja, sigurnija seizmički i protivpožarno, izuzetno sigurna gradnja, jeftinija je gradnja i isplatljivija. Znači, štedi novac, jer vi kroz potrošnju električne energije ili već bilo kog energenta za grejanje, hlađenje, drastično smanjujete troškove. Znači, to je negde skoro između 70 i 80, skoro do 80% mi štedimo energiju, što je danas broj 1 zahtev u Evropi. To je u energiji. Koliko to predstavlja u vremenu, ušteda vremena? U kom vremenu? U gradnji otprilike 3 puta. Znači, recimo, znači, bilo koji objekat, kuća, recimo 100 do 200 kvadrata, računajte 30 dana vam je ključ u ruke. Znači, govorim ključ u ruke. A cena? Dajte nam primjer. Ovakva kuća od, ne znam, 200 kvadrata košta toliko da gradite normalno, a ako ugradnjom Q sistemom... To nije baš moguće reći tačno, ali približno možemo reći. Recimo, stanovi su jeftiniji. Zašto? Zato što jedan temelj deli se na više stambenih jedinica. Dok kuća ima jedan temelj, jedan prilaz, jednu infrastrukturu, vodu, kanalizaciju, struju, sve to jedno i to znatno poskupljuje. Ali ako govorimo o stanogradnji, tu je negde od 500 evra pa na gore, a dok su kuće od 600 evra pa na gore. To u toj brzini, sa tim kvalitetom, gde je nama izolacija unutra u prefabrikaciji 15 cm debela i ona je nevidljiva, ne možete doći do nje. Dođe li do požara, ona ne može da uguši prisutne u toj prostoriji, nema šanse. I izuzetno se lako vraća nazad da ništa ne remetite na zidovima, apsolutno ništa. To je jedinstveno na svetu i tu smo zaista jako ponosni i evo, ja govorim već više puta da smo na putu, a sve više i više se pokazuje zaista, evo, ide i zainteresovanost vlade da se stvori posle toliko godina, da se stvori novi srpski brend u građevinarstvu koji će se zvati ili Quattro ili Q sistem. Ajde još kad pričamo o načinu gradnje, šta je sa zvučnom izolacijom? Ona je prepolovljena. Znači, tu kod da ste gluvi, tako da kažem, po pitanju, recimo, da, otprilike ako je, ne znam, saobraćaj, buka, ako ste negde slučajno... Pošto danas se prave zgrade, otprilike čuješ komšiju kako seda na krevet, šta sluša. To ovde nije moguće, to ovde nije moguće, zaista. Prvo, izolacija je izuzetna. Mi imamo i spoljašnju izolaciju i zaštitu buke i unutrašnje među zidovima, među prostorima, među sobama. To nije moguće. Znači, ona je minimum 50% sprečena da vas, ja kažem, uznemirava. Znači, ti decibeli koji uznemiravaju ljude koji danas ne shvataju šta znači buka, tek posle 10-15 godina kreću da imaju probleme, a da ne kapiraju uopšte zbog čega. U stvari, to je buka.
Eto, to bismo mogli da uradimo i u našoj kući, pošto je nama izolacija zvučna jako bitna za studije i ostalo. Pa mogu vam reći da biste vi studije veoma jeftino i Pogotovo veoma kad ima brzo ovoliko sagradili studija sami. koliko mi imamo. Da. A recite mi, nedavno je počela gradnja jedne fabrike u okolini Stare Pazove. Jeste, to je u Golubincima, gradnja još nije počela, sad radimo pripremu zemljišta i opština priprema zemljište, papiri se osrećaju, to ćemo nadam se završiti. Priprema zapravo za... Za pripreme jeste, za projekat je gotov, kompletno sve i očekujemo lokacijsku dozvolu relativno brzo i mi očekujemo u septembru, malo se kasni jer papirologija jeste. Dobro, a kad ćemo mi, gde ćemo mi još moći da vidimo ko je zainteresovan, vidi kako to izgleda? Pa postoji već kuća koje smo mi uradili u najoštrijim uslovima rada. I kad je bilo toplo, i kad je bio sneg, i kad je bilo kiše, sve. Znači, celu kuću tu smo mi za recimo 110 kvadrata završili ključ u ruke za 27 dana. Kompletno sve. Za 27 dana. Ali je kuća malo komplikovanija i malo je skuplja, jer investitor tako i zahteva. Znači, može da bude i kraće. Kako ne? Kako ne? Pa znači, recimo, imamo kuća od 100 kvadrata na nekoj osnovi, ne znam, lupam, recimo, 10x10, samo na jednom vodu, ili bilo kako, po tome 10 do 50 dana. Što znači, mi možemo da budemo brži od Kineza? Pa mi jesmo brži od Kineza. To je varka. Kinezi rade sa metalnom konstrukcijom. Ovo je betonska konstrukcija, ovo je statična, čvrsta gradnja, takozvani skeletni sistem. S tim što je kod nas obrnuto. Uvek kako ste videli, prolazite pored, recimo kad vozite kola ili ne, vidite onako stubove, pa ploča, pa onda ređaju ove cigle. Zapravo ovim sistemom ubrzaš gradnju, a kvalitet je čak i bolji. Ne, kako drastično bolji. Ovo je izuzetno visoka srednja klasa. Jer obično kad kažu što je brzo, to je gusto, sad kao zgrade niču, a ovo je potpuno nešto super. Ovo je drugi sistem, ovde je drugi sistem. Jer stari sistem je bio stavite stubove i što ja kažem i tavanicu i onda pravite zidove. Kod nas je kontra. Mi sve postavimo zidove i tavanicu i tek onda zalijemo jednu celinu. To je takozvani taj skeletni sistem i to je izuzetno čvrsto, znači to je negde oko 10 merkalija, sada kako je sistem projektovan, 10 merkalija je izdržao zemljotres bez ikakvih problema. Dobro, doći ćemo da proverimo. Slobodno. Izdržljivo. Vi ćete pozvani. I zvučnu izolaciju. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Hvala i vama na pozivu. Ovoga jutra.